skonto išla za danas? A, nisam, što? Ali ne mogu shopping boga. A, ne kupujem ništa. A, pa dobro onda. Šta si zvala Maja da idemo kod nje, bit će još raje. Pa, hajde što da ne. O koliko misliš? Oko dva. Pa, može. Eto, super. Može. Ma ništa, evo neki problem. Moja će da me izbaci iz kuće. Što? Šta je bilo? Duga priča. Nego moraš te pitati. Ako bi mogla da me pozajmiš cvaju do ponedeljka, samo da se sredi. Vraćam sigurno. Mm-hmm. Ajde. Vidi. Kao poručen si mi. Učinit ćeš mi jednu uslugu i dobit ćeš pare. Može? Kaži šta je? Znaš onu acinu fuksu. Tvoj bivši acu, Ksenija, no? E, ona. Danas, oko 4. Sačekat ćeš je na putu do kuće, otećeš je i nazvat ćeš me. Dogovoreno? To. Pa jel želiš cvaju ili ne? Cvaje, cvaje, gdje. Može. Znači, dogovoreno? Jeste. Čekaš nekada sada? Čekam, hajde pale. Dobro, da je. Čujemo se. Vidimo se. I dopuni mi kredit. I uradi to kako treba. Paži, paži. Ćao. Čujemo se. Tišina, te ne čujem. Tako. Šta sam rekao? Šta sam rekao? Alo. E, da. Evo nas u kasnar, smo tu. Ajde, požuri. Ne vijeme. Ajde, dobro, čao. Sjedi, dole. Tako mi je rečeno, tišina. A to si nešto fulio 100%. Sam rekao da ćutiš. Sada čujem još jedno da progovoriš. Pusti curu! Neću da je pustim, sad je moja. Pusti da te jebjebo matere, bolam. Neću da je pustim. Straja, znate, 100 godina mačko ne smijem šubit, ne nervira je, bolam, pusti je. Šta sad? Ideš u Muriju. Ja idem. Ti? Ja. Treba bježiš, naći ću te.
Biće sve okej, ne brini. Vjerovatno si čula. Pa ja sam, šta mu bio djedno? A ne znam, valjda pare htio šta, nisam nikome ništa dužna. Trao, me mogu misliti. A kako? I šta sad, kako je Acu, gdje je Strahinja? Acu je dobro, idem sad do njega. Strahinja, vjerovatno je pritvor. Mislim, Aco drugi sve to znao, pozvao policiju i valjda je u pritvor. Bože, hajde idem sad, čao, žurim. Čao.